Ja sam jako zadovoljan, to možete vi da vidite i da snimite, da je ovaj, čak što više mislim da nije nikada bio ovaj uspešniji. Sajam imamo iz Republike Srpske, imamo ovaj vinara sa Kosova, iz Baranje nisu mogli nam, jer se poklopio neki sajam ovaj u Italiji, ali smo im to oprostili, jer oni su naši izvratimljeni. Jako sam zadovoljan, nismo smeli da rizikujemo da ovaj sadašnji sajam napolju, kao što smo predvideli, upravo zbog vremena, ali bez obzira na to, jako sam zadovoljan i mislim da će da bude jedan od najuspešnijih ovoj osmi po redu. Mogu da kažem da smo zadovoljni s obzirom da je prvi put da se održava ovde, poseta možda nije baš kako je očekivana, ali nije ni u outletu kako je očekivana, ali sve u svemu, u odnosu na prethodni sajam vina i prethodne sajmove vina, ipak ima više posetilaca i s te strane mislim da je bolje nego do sada. Mi smo imali prvi put ove godine ocenjivanje mladih vina Slankamenke i imali smo prvi put i mlade sudije koje su ocenjivale vina po jednom novom kriterijumu, da težimo što većoj objektivnosti. Tako da smo imali jednog sommeliera ovaj koji je ovako stručno i razvrstavao vina. Šta to znači? Da ne može da šta ja znam, posle Rieslinga dođe neko muskatno vino. Pa smo od šest sudija najekstremnije ocene u najnižem smislu i najvišem odbacivali, pa smo računali one srednje, tako da smo dobili najobjektivnije, što je, ako je to uopšte moguće, jer ocenjivanje vina je, to je subjektivan odraz, ne može kvantitativno se odredi da je neko vino dobro 37,5, a neko 42,1. I jako smo zadovoljni upravo kvalitetom vina sa berbom 2012. i ja mislim da će to biti tradicionalno, ali u budućem vremenu mi ćemo posle ovog sajma imati ono što već imamo, tradicionalno ocenjivanje vojvođanskih vina, koje će biti sledeće subote na lokaciji koje još nismo odredili.